Ja rekao, Marko, to je poznam, to mi je devojka, to mi je Venča. Ja od početka mi zovem Venča. Mirko, kakva je situacija? Pasulj je prva liga. To je vaša. Hvala. Prva liga. Ne znam, ja sam dao neki predlog. To je vjerovatno neizvodljivo. 55% će uspjeti. Zemljače, izvini. Pasulj, samo oca. Jeli, pa možda ih otara najde, neka ide nek propadnu šta me Nema kiše. Nema kišice, ej! Kišica! A, umru. Pukom ovako. Kaže, razvojila se tu pčela jedna moja. Jeste go samo izađe. Ja ti rekao, malo ste si baš napunili. Šljivo, neku reč. Kakva je situacija? Super. Dobro. Lepo vreme. Hvala Pada ti kišica. na svima iz društvu, na druženju. Do sljedeće ovo. Kišica će sada pada. Zlato, si uzela hranu? I kad iskučiš to da te pitam nešto za ono što si pričao sa njim. Poštovanje, Lazo, kako je bilo danas? Situacija je super. Blato, voda, kiša, zima. Ali to je planinarski posao. Evo i naši stopanjci, Momo, kako je? I promenio si ulicu, a? Nisam iste ulici. Moj Božo, ja sam došao. Iste malo. Ide ništa posebno. To je taj hrast, star 300 godina. 300 godina, ali polomljen je. Pre 6-7 godina je pukao. Koliko je liga? 18. Sad 18. A vi došli vici iz škole, posle škole i shvatili bi rad. I sa debelim žarkom, uzeli bi piju neki špice. Znaš, ne, sad piješ, sad špice. Profesore, kako je? Odmah majku, ja pošao ovdje Bože, Ali ono vodu, baba kad dolazi. ali zašto si izgleda? Videla dečurlju tamo na pivu sa njim i ja sam samo uradila. Nije lepo da ih potruje. A šta da uradimo? Predsjedniče, kako vam izgleda ovo danas? Da vam kažem nešto. Ja samo ličim na vašeg predsjednika. Inače, ja sam Lazar i došao sam putem neba danas da vidim kako je ovo ovdje. Jer jedan lik iz Stopanje, koji se zove Božo Nedić, je rekao da će da napravi događaj za pamćenje. Ja sam morao da siđem preko neba i došao sam preko Kruševca da vidimo o čemu se ovo radi ovdje. Hvala, predsjedniče Ljuktana. Hvala. Hvala. Htio sam čizme da ubojem, one mi kažu ne moj. Da vidimo decu iz Gornje Male. Aha. Kako se zovu? Petra i? Dobro. Reporter Trstenika. Ja sam Tomislav da vidite Tomako. Ovdje je predivno, kako je ovdje lepo mjesto. Jedino kiša Tomo malo. Nije, dobro, kiša, ali dobro, ali stvarno super. Mislim, nema lepše mjesta na svijetu. Hvala. Evo kupili Stopanjci. Kiša počinje da pada, ali dobro je.
A Darko go je Radmilo. Kišica. Slušaj, evo sam ovdje u Stopanji, pa mi vozni znak ključa za web challenge. Bio sam ovdje da se to bar se stane. Radivojeviću, ajde neku reč da čujemo. Hvala ti što si ti danas njih primio u tvoj dvor gore u Pasjaku. I vama što ste me obišli, evo ja sam od reći obećao ako mogu dođem. Alal ti vera, rekao si jutro rano, žurili smo, nema struje u Stopanji. Samo nemoj da dižete. Dobre, jeste. Hvala što si došao. Biće danas. To. Nemo čovjek u tim godinama, onda, znaš, prebazio. Draga isprošena. Zašto je ostavila mene? Pita je zašto je ostavila mene. Kuda žuri tako? Kuda žuriš tako? Ja ima jade svoje, jade svoje. Meni nije lako, meni nije lako. Beži bre, se zgazivaj, ej! Beži vam! Život! A? Tiša. Ej! Tam na niku. Oj! Hop! Kažeš već za svadbu bre?
Vidi tamo malo, vidi ovac. Vidi to Božine prije ovac se upalo. To je Boži šajir do čajira. Šajir do čajira. Sad malo sviraju. Sviramo. Pa će i ovo se dogovara sa Mikija. Može, može. Štrajka, svaka ti čast. Moj se Babo, tvojim Pozdrav je pozdrav. Pozdravi! Oha! Molim vas, mi smo danas bili tamo kod tebe. Hvala ti na svemu, na gostoprimstvu. Kiša, počeli su opasni oblaci da dolaze. Sad je u redu. Mene čekaju. Ali koji bi? Ja moram da idem. A vi ostanite ovde. Mama je Gile, Asko Badal Galer. Vrati! Prio nisam probao pa suj. Ja. Mnogo mene briga. Ja sam dužan. Moja prija kaže, baš me briga što nisi probao pa suj. U Beogradu na Banjici mi me podigli na noge. Ivo, kakva je situacija ovde? Stavi ovo jedino ti imaš, nema nikoga. Stani to. Da. I kaži dve rečenice, ja ti ništa, samo ti stoj tu, dobro. Dobro.
Товарищ, что думаете? Я думаю, как очень хорошо здесь. Yes. Мне очень приятно. Музыка хорошая, Благосиням. кушать хорошее. Очень хорошо. Вино хорошее. Evo, dragi moji planinari Ljuktena, ja u 73. godini se opraštam od vas, jer više ne mogu da idem po planina, ali mogu da vas pomognem. I javite se vi meni, ali bio sam skoro na Kajmakčalan, bilo mi je teško, popao sam se gore i eto, pozdrav iz Stopanje, iz ovog, i ovde gde je bilo veliko veselje, gde je bilo mnogo ljudi, planinara. Hvala vam svima, želim vam dobro. Savo, neku reč. Šta da kažem, ovo je sveto mesto na kome se nalazimo. Ja sam napisao pesmu posvećenu baš upravo ovome zapisu. I eto, hvala Gospodu Bogu, ta je knjiga ušla među korice, tako da će znamenitost ovoga mesta biti, eto, u trajnom nekakvom sećanju našeg srpskog roda. Ništa specijalno, ja sam oduševljen što sam ovdje s ovim dragim ljudima i ovo treba svake godine da proslavljamo, da obnavljamo i da čuvamo naše srpstvo. Hvala. Eto, Pa čije su pare? Neke pare bile, tačno. Ali ovako nikad ali ovako nikad nije. Dobro, nemoj Božo sad manj. To. Majka govorila meni Mile momo, devojaka dosta, ti bi sino neoženjeno sta. Dobro, stop. Nije Tomo, momo. Ti se oženiš tomu. Hoću se Tomo nego momo. Kad stignem. Ajde Tomo, sad ti Majko imao problem sa neko oružje koje to je to. Isto ime i prezime. Aha.